Naš je vaš sagovornik ovog jutra, Bojan Pešić, načelnik odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost, građevinarstvo, inspekcijske poslove. Gledat ćemo da iz svih tih delokruga poslova, kako bih se našalio i rekao, dotaknemo po neku temu. Bojane, najpre hvala što govorite za našu televiziju. Hvala na pozivu, dobro jutro svim našim sugrađanima. Krenut ćemo od onog što je najaktuelnije, idemo u susret Vašaru. Vaše odeljenje, naravno, još juče ili možda već prekjuče dostavilo nama onaj dopis. Na to smo navikli, negde je normalno. Pojačan saobraćaj prema Vašarištu u dane Vašara, ona tri udara. A da, kao što ste rekli, mi i ove kao i svake godine u dane Vašara organizujemo pojačani gradski saobraćaj prema Vašarištu i nazad. Znači, kao što ste i vi objavili, u ta tri udarna dana bit će pojačani prevoz ka Vašarištu i nazad. Pored toga, mi smo organizovali dežurstvo naših inspektora u sve dane Vašara i zajedno sa radnicima komunalca se trudimo da kao i svaki godin ova manifestacija prođe u najboljem redu. Ja ću samo da podsjetim i da apelujem i na prodavce na Vašarištu i na naše sugrađane. Novina ove godine da je neposredno pored samog Vašarišta izgrađen i završen saobraćeni poligon koji će se koristiti isključivo za parkiranje motornih vozila, tako da molim i prodavce i sugrađane da sačuvamo ovaj prostor da ne dođe do oštećenja samog poligona. Kada kažemo pojačan saobraćaj, 80, mi imamo te stalne termine da vas nam treći na to kažete, ali ste se zaista trudili da na svaka 2 sata do 14 sati, pa onda sve uveče do 29 ima dovoljno polazaka za one koji žele da stignu do Vašarišta kako bi se izbjegle one gužve, tada je nemoguće proći u tom. Pa gledajte, znači mi smo se trudili da oni naših sugrađana koji koriste gradski prevoz mogu da dođu do lokacije, a što se tiče gužvi, nažalost, gužve su prisutne i u gradu i redovnim danima i znamo da će biti pojačan saobraćaj jer dosta naših sugrađana ide svojim vozilima i iz tih razloga je i dogovor da se prostor poligona koristi za parkiranje, tako da što više parking mesta imamo da bi izbjegli gužve na samoj lokaciji. Kada smo se poslednji put videli, pričali smo o pojačanoj kontroli kako bi se sprečilo formiranje divljih deponija, zaista imate tu dosta posla. E, ono što je sada aktuelno, zelena pijaca, sezona je, sada će stavljanje one čuvene zimnice, bit će i tamo gužvi, želite da uvedete red? Pa gledajte kako, znači, avgust, septembar i delom oktobar mesec su period kada stvarno imamo puno i prodavaca i kupaca na samoj zelenoj pijaci. Mi imamo taj prostor koji je takav i koliki je. Mi se trudimo da organizujemo i prodavce i kupce da taj prostor u pijaci i na parku pored na ovim stazama koristimo za prodaju. Trudimo se i apelujemo na prodavce da ne koriste trotoare i saobraćajnice za prodaju kako bi taj protok pešaka i vozila bio nesmetan, tako da i ovom prilikom apelujem na sve najpre prodavce da u okviru pijace i u okviru onih staza i klupa na samom parku koriste za prodaju, a da trotoare i kolovoze oslobodimo i za pešake i za vozila. Kada sam rekao pojačana kontrola, ima li nekog pomaka kada se formiraju te, da kažem, divlje deponije, najčešće na obodima grada, ali bilo je slučajeva da i u gradu ljudi onako, pod znacima navoda, bezobrazno zloupotrebljavaju one kontejnere, a komunalac se zaista trudi da to redovno izvozi. Pa gledajte, znači, vi ste stalno na terenu kao i mi i vidite da radnici komunalca, što zelenila, što higijene, su svuda prisutni. Mi se trudimo, stvarno i stalno apelujemo da gradsko jezgro ne bude, što bi se reklo, napadnuto, da što manje tih deponija ima i da se prostor pored kontejnera ne koristi za deponovanje kabastog otpada. I za kraj malo o parkingu, ali iz jednog drugog ugla, završena ulica Kraljevića Marka, izgleda prelepo, trotoari, na sve su ljudi mislili, ostavljena mesta i zona stabla, jedva čekamo da tu nikne drvored.
E sad se ljudi žale, kaže, parkiranje i to ćete rešiti i postoji jedna ideja da se režim saobraćaja u toj ulici promeni. Pa gledajte, znači, poslednjih par godina nakon rekonstrukcije svake ulice imamo zahteve i prigovore građana zbog parkiranja motornih vozila. Svi znamo da je svako obavezan da svoje vozilo čuva u okviru svoje parcele i na parkingu, ali negde jednostavno nemaju neki građani naše urađene uslove. Konkretno u ulici Kraljevića Marka će biti, pošto sada, i vi ste verovatno snimili dosta vozila imamo na trotoarima, mi ćemo zaštititi trotoare na taj način što će biti postavljeni stubići sa obe strane ulice, znači neće biti više parkirani na trotoarima. Biće obeleženi određeni broj parking mesta na samom kolovozu i napomenuću da ta obeležena parking mesta neće biti u sistemu naplate parkiranja, a najverovatnije će i biti izmenjen režim saobraćaja, znači planira se da ta ulica ima jednosmerni saobraćaj, gledano od ulice Vuka Pantelić, odnosno Hajduk Veljka, ka glavnoj ulici, ka Srpskih vladara. Znači, na taj način ćemo ubrzati tok saobraćaja, eliminisati parkiranje na trotoaru, da trotoar bude samo za pešake, a da kažem, za određeni broj vozila imamo parking mesta na samom kolovozu. E, to je lepa vest i samo ću za kraj vrlo kratko da prokomentarišemo. Bliži se 1. septembar, školska godina, pričali smo o pojačanom saobraćaju Dane Vašara, pretpostavljam da već od prvog režim gradskog saobraćaja se vraća na ono redovno stanje. Tako je, sad je u toku taj takozvani letnji režim vožnje i naravno sa početkom školske godine i završetkom godišnjih odmora gradski i prigradski saobraćaj se vraća na onaj puni režim, tako da moram da kažem da mi stvarno imamo izuzetnu saradnju sa prevoznicima, nemamo nekih većih problema, pojedinačne prigovore vrlo brzo rešavamo, tako da od 1. septembra gradski i prigradski saobraćaj kreće u punom režimu vožnje. Hvala, gospodine Pešiću. Eto, poštovani gledalci, čuli ste nekoliko interesantnih informacija. Meni je ovdje nekako i najvažnija o ulici Kraljevića Marka, ali poštujte sve odluke, da ne bi bilo problema, da ne bi bilo kažnjavanja, da nam Vašar bude onaj pravi i eto, nadam se da će ljudi poštovati onu odluku za zelenu pijacu da bi se nerviranje smanjilo na minimum.